pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Zdravo! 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 Naša policija je narodna policija. Uvek je bila u svoj narod kada je bilo najteže. Zato vas molim da ostanete baš takva narodna policija, baš takva kakvu narod želi, baš takva kakvu smo od uvek hteli. Da uvek budete u svoj narod i u svoje ljude, ali pošto znam šta će u svetu da se događa, znam da će prilike i kod nas biti mnogo teže. I da makoliko teško bilo u Evropi i svetu, svaki pedalj zemlje Srbije mora da bude siguran, naša deca moraju bezbedno da idu u školu, moraju bezbedno da se vraćaju kućama i svaki naš grad i svako naše selo mora da bude potpuno bezbedno i sigurno za svakog našeg čoveka. Teški i veliki zadaci su pred vama, ja vam želim da ih disciplinovano, odgovorno, savesno ispunjavate i u budućnosti. Beskrajno hvala za sve to što činite za našu Srbiju. Hvala vam najlepše. Živela Srbija!